Danas ovo košta preko 500.000 dolara. Da li vam se dešava ponekad da vam izađe video od pre 9 ili 10 godina na YouTube-u? I meni, ali ovo mi je bilo posebno zabavno i želeo sam da podelim sa vama. Pre neki dan mi je izašao ovaj nasumični video iz 2014. gde lik otvara 26 IMS Katovice 2014 stiker kapsula, mrtav ladan, totalno opušten. On je zapravo dobio neke prilično cool stikere, čak i Titan Holo. Tad je to bio fin profit od desetak ili možda 20 dolara. Danas Titan Holo košta preko 60.000 dolara i verovatno će mu sutra biti cena preko 100, kako su krenule ove cene da rastu. Uradio sam matematiku, on dok je ovo otvarao, ove kapsule su koštale ispod 1 dolara i samim tim mogao je da bude opušten. Ali...